Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo zadatak iz Pitagorine teoreme. Potrebno je da nađemo koliki je obim, da nađemo kolika je površina i kolika je visina jednakostraničnog trougla. Dakle, imamo jednakostranični trougao da je dat, to je onaj trougao čije su sve stranice jednake, dakle sve stranice su A. Dato nam je da je poluprečnik opisanog kruga 48 cm, znači to možemo da napišemo kao RO, poluprečnik opisanog kruga je 48 cm. Ajmo sada da krenemo da tražimo sve ono što je nepoznato. Potrebno je da nađemo za početak koliki je obim, po kojoj formuli se računa obim, s obzirom da imamo trougao koji ima sve tri stranice jednake. Obim ćemo dobiti tako što saberemo sve te tri iste stranice, znači a plus a plus a, odnosno 3a ili 3 puta a. E sad problem je, nemamo koliko je a. A možemo da dobijemo iz ovog jednog jedinog podatka, da imamo poluprečnik opisane kružnice, odnosno RO, da je 48 po tekstu zadatka. Mi takođe imamo i formulu koja daje povezanost između poluprečnika opisane kružnice i stranice A, a to je da je RO jednako A puta koren iz 3 kroz 3. Sad umjesto ovog RO ja ću da pišem da je to 48 cm, dakle bit će da je 48 jednako A puta koren iz 3 kroz 3. Čak s obzirom da mi je lakše, to mogu jednako 48 da napišem i sa desne strane. E sad, ovde imam sa leve strane razlomak, a sa desne nemam. Pa mogu i to da pretvorim u razlomak, da dobijem nešto da je razlomak jednak razlomku, jer onda mogu da rešim ovu jednačinu tako što unakrsno izmnožim. Množim ovaj sa ovim puta ovaj sa ovim. Dakle, imaću da je a puta koren iz 3 jednako 48 puta 3. Ovo puta 1 sam zanemario, pošto kad se množi sa 1, bukvalno dobije se to jedno te isto. E sad, kako da nađemo koliko je a? Nepoznat je prvi činilac, njega ćemo dobiti tako što od ovog proizvoda oduzmemo poznati činilac, znači to će biti 48 puta 3 pa kroz 3. A će biti jednako, ajmo ovo 48 puta 3 da pomnožimo, 3 puta 8 24, 4 pišemo 2, pamtimo, 4 3 12 i 2 14, dakle 144 kroz koren iz 3. Sad je potrebno ovo da racionališemo, znači morat ćemo da pomnožimo i gore i dole sa korenom iz 3, a će biti jednako 144 koren iz 3 kroz, a kad imamo ovako koren iz 3 puta koren iz 3, to će biti trojka. I onda sad možemo da skratimo ovo 144 i ovu trojku sa 3, jer mi smo imali da je ovo 144, mada sam ja to izmnožio, 144 nam je samo nekoliko koraka iznad bilo jednako 48 puta 3. Znači ja mogu umjesto ovog 144 napišem kao 48 puta 3. I onda kad bismo kratili sa 3 gore i dole, ostalo bi da je zapravo a jednako 48 koren iz 3 cm. E sad kad smo dobili koliko je a, sad lako možemo da nađemo obim. Dakle, obim će biti jednak 3 puta a, odnosno obim će biti jednak 3 puta 48 koren iz 3, a to smo množili, množili smo 48 puta 3, dobije se 144 koren iz 3, samo prepišemo, dakle obim je 144 koren iz 3 cm. Šta je sad dalje potrebno? Potrebno je nađemo površinu. Formula za površinu jednakostraničnog trougla je p jednako a na kvadrat puta koren iz 3 kroz 4, odnosno p će biti jednako, a nam je 48 korena iz 3, pa moramo to da dignemo na kvadrat. Oba ta broja 48 i koren iz 3 se dižu na kvadrat, pa moramo stavimo zagradu, puta koren iz 3 kroz 4, odnosno p će biti jednako, dižemo 48 na kvadrat, koren iz 3 kad dignemo na kvadrat, to je samo trojka, i ovako puta koren iz 3 kroz 4. P će biti jednako, ovo 48 na kvadrat mogu da napišem kao 48 puta 48, trojku prepišem, koren iz 3 prepišem, pa kroz 4. Onda mogu da skratim recimo 48 i 4 sa 4, ovde će biti 1, ovde će biti 12, i p je jednako, sad recimo mogu da pomnožim ovo 12 puta 3, to će biti 36, i puta 48 koren iz 3. I sad nam ostaje samo to da pomnožimo negde sa strane, da vidimo šta se dobija, dakle 36 puta 48, ajmo prvo sa osmicom da množimo, 8 puta 6, 48, 8 pišem, 4 pamtim,
8 puta 3, 24, 4, 28. Zatim sa četvorkom množimo, 4 puta 6 je 24, 4 pišemo, 2 pamtimo, 4 puta 3 je 12 i ova 2 što smo pamtili je 14. Ovde će biti osmica, 8 i 4 je 12, 2 pišemo, 1 pamtimo, 1 i 2 3 i 4 7 i ovde imamo jedinicu, dakle površina će biti jednaka 1728 korena iz 3 cm kvadratnih. Znači ovaj koren iz 3 samo prepisujemo, ne računamo sa njim. Na kraju nam ostaje samo da nađemo i visinu. E sad, kad imamo mi ovaj poluprečnik opisane kružnice, u stvari možemo, da, možemo na više načina nađemo. Možemo kao poluprečnik opisane kružnice da koristimo da nađemo visinu, a možemo i preko stranice A. Ajde, s obzirom da imam stranicu A, mogu preko stranice A. Znači, formula da nađemo visinu kad imamo stranicu A je A puta koren iz 3 kroz 2. Znači, visinu tražimo kao, umjesto A pišemo da je to 48 koren iz 3 i puta koren iz 3 kroz 2. Možemo skratimo 48 i 2 sa 2, ovdje će biti 1, ovdje 24, znači H će biti jednako 24 puta, rekli smo koren iz 3 puta koren iz 3, to je 3. H će biti jednako 24 puta 3, to je 72, dobijamo da je visina ovog jednakostraničnog trougla 74 cm. To je to u ovoj lekciji. Na našem kanalu imate ogroman broj rešenih zadataka iz Pitagorine teoreme kao i iz celokupnog gradiva za sedmi razred.